važno bio ovaj 3 boda, ali i svi ekipe dobro igrao i na to razmisli svi da dajmo gol, da prozabimo ovaj 3 boda. Svi znam pre otakmi da bude teško, ali Bog je dao za nas ovaj 3 boda i da nastavimo ovaj serija iz pobjede. Nije, malo osjeća lož, ali bit će u redu do kraja nedelja da igrao proći Radnika kući. Čekaju sve najbolje za ovaj utakmicu. Mi igramo kuće, mi moramo da vodimo igru i da pokažemo šta je zvezda. Ali ja sam u dobru formu kao i svi ostali. Svi su dobri igra i tako mora da nastavi do kraja.